Još jedna generacija osmaka škole Milan Hadžić u Vojki je završila svoje osnovno školovanje. Diplome i nagrade su im dodeljene u uslovima epidemije, pa je svečanost protekla bez masovnijeg okupljanja i proslava. Deci je pomalo žao što se rastaju, ali se raduju upisima u srednje škole. Bila je dobrih i loših trenutaka, u suštini je bilo sasvim dobro. Pa to što ja već želim sam i upisao muzičku gimnaziju u Zemunu Kosta Manojlovića. Ponosna sam na to što sam eto bila predsjednik isto, što sam druge učenike onako izražavala njihove želje i stavove, tako da ponosna sam na to. Šta ćeš posle osnovne? Ekonomsku. Zašto? Zato što je moj san da postanem advokat. Razredni Živko Ćurčin je ponosan na svoje đake. Ova generacija koja je jedna od boljih generacija, jesu malo što kaže, ajde bili življi što se tiče discipline i tako dalje, ali što se tiče uspeha, ne mogu da kažem, bilo je dobrih đaka, bilo ih i osrednjih, ali loših nije bilo. Đak generacije je Teodora Starčević, koja kaže da je pored redovnog učenja najvažnije i učestvovanje na sekcijama i takmičenjima. Na likovnom sam osvojila drugo mesto, iz Mali Pjer, to je bilo konkurs. Mnogo još takmičenja, bila sam na biologiji, tu sam bila na školskom, pa onda smo prešli na opštinsko. Mnoga takmičenja, još dok sam bila manja, bilo je kengur, misliš iz matematike i mnoga razna takmičenja. Dete je mirno i jako dobro, hvali ga nastavnik. Ta generacija jeste možda malo što se tiče ovako mirniji tih đak, međutim što se tiče znanja i u datom momentu on je uvek pokazivao dobro znanje za odličnu ocenu i samim tim je i zaslužio da bude, da kažemo tako, i đak generacije po tom pitanju. Upisaće ekonomsku školu u Staroj Pazovi. Svi u osnovnoj školi u Vojki nadaju se da će sledeće osmake ispratiti u okolnostima bez zaraze.